Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi gledate Scenu. Darko Lazić u poslednje vrijeme zbog svog ponašanja glavna tema brojnih medija. Prvo se ljubio sa muškarcem, a potom je objavljivao videe na kojima luksuzne automobile vozi preko 200 na sat. Evo šta o svemu tome kaže njegova supruga Ana Sević. On ne shvata da je on javno ličnost, da je on pod budnim okom javnosti. Žvaćem žvaku, jako sam nekulturna, izvinite. Noma Tanja Savić, pljuni žvaku! Nećem, ti nisi Saša Popović. Niti bih ja u emisiji žvakala žvaku, jel? Ja sam se smejala. Nije on mali, ne mogu ja njemu da držim slovo ili lekciju. Ja njemu želim sve najlepše u životu, naravno, i želim da shvati sam neke stvari. Ja mogu da pričam do preko sutra dok sam ne shvati neke stvari. A prosto taj auto na manje od 200 ne može da ide. Ana i Darko su tokom 2017. godine bili na naslovnim stranama svih medija u Srbiji. Ja ti kažem da će 2018. biti moja. Ja sam 7 godina u ovom poslu, zaista. Od trenutka kada su saznali da smo Darko i ja zajedno, nisu nas štedili ni u jednom pogledu. I negde, nažalost, sam morala da oguglam na neke stvari, mada me uvek iznenade, moram da kažem, ali zaista se trudimo da živimo naš život, samo što iz ovog frižidera ne iskačemo. O tome da li Darko proverava telefon, pevačica kaže. Kada bi čovjek počeo da radi takve stvari, to bi otišlo zaista sigurno mnogo daleko, jer nas dvoje smo izgrađene ličnosti, svako ima svoju karijeru, individualno, zajedničku, kako god, nas dvoje smo ispunjeni. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u današnjoj Sceni. Gledajte nas i sutra. Doviđenja.